Veliki pozdrav iz Vegasa. Ovaj video, želela sam da ispričam u ovom videu o jednom mom ličnom iskustvu vezano za opštu anesteziju prilikom operacije zuba koje sam imala u Beogradu. Inače, verovatno iz mojih videa ste već čuli da ja imam, da kažem, fobiju od anestezije. Prosto se plašim da ću se probuditi kad jednom uspavaju, ošto te osjećaj da me neko sad stavi u stanje, znači, i da mene kontrolišu, da ja prosto ne mogu da kontrolišem, znači, svoju svest i uopšte šta se dešava. Znači, ono što se meni desilo, što je jako bitno u toku anestezije, nema nikakve veze sa medicinskog nekog aspekta. Ima jedan mali deo, govorim o jednom spiritualnom iskustvu koje sam doživjela, koje ne mogu u životu da zaboravim. I desi se u Beogradu kad sam boravila duži period prošle godine, pretprošle i prošle, znači godinu dana, da sam ja morala da odradim operaciju zuba, 4 umnjaka i jedan protez na kosti, pošto su ti umnjaci tako bili locirani da je morala operacija. A pošto u našoj državi pod opštom anestezijom to samo rade osobama sa posebnim potrebama, tako da ja nisam mogla u državnoj bolnici, sam morala to privatno da odem. Našla sam divnog, fenomenalnog ortodonta koji mi je to uradio. Ja sam morala da radim pod opštom anestezijom zato što je moje stanje zdravstveno tako bilo da nije bilo teorije da ja izdržim 2 puta po 2 sata, na primjer, nepomično u stolici. To nije bilo govora. I on je rekao, onda je stvarno najbolje jednostavno da vas uspavamo i tako. I sad ja dođem u bolnicu, užasno u strahu u mojim bolovima od mojih problema koje imam i tako dalje. Ortodont mi je rekao da će oni prvo da mi daju jednu vrstu sedativa koji će biti takav da ću bukvalno, kako mi je rekao, nokautirat ćete. Mislim, znači ja ću zaspati. I oni kad su meni to krenuli da daju, ja sam očekivala, znači, kako ću ja da budem bez straha i kako ću ja da zaspim. Međutim, ja i dalje, ja ih pitam je li ja treba da spavam i me čujem doktorku koja kaže, pa kaže, o, trebalo bi da sad, do sad već kao da prestane da priča. Međutim, ja i dalje pričam. Ono što mi je iznerviralo, to je što mi nisu rekli da će da mi stave masku, ono ko recimo u Americi, mi svaku stvar koju vama radi ovde neki medicinar, znači sve, tipa da vas pipne, sad kaže sad ću da vas pipnem, sad ću da vas ubodem, sad ću da vas pecnem, sad će biti hladno, tamo, znači, ono, bum, znači, to je to. Znači, nisam očekivala masku. Ja sam mislila, nekako samo je krenuo ovako da mi stavlja masku i to mi je malo kao bilo ono, wow. Sljedeći trenutak, ja sam, znači, pod anestezijom. Moram jednu stvar da kažem. Postoji jedna vrsta za koju sam čula ranije medicinskog fenomena koji se dešava kod ne znam kojeg procenta ljudi, da ljudi budu paralisani u toku anestezije, ali da su svesni i budni. To je katastrofalno iskustvo, u smislu da vi, vama deluju, znači, svi ti lekovi, da ste vi nepomični, ne možete da govorite, ne možete pomeriti prst, ne možete da pogledate, a osjećate i čujete sve, su bol, znači, operativno možete da osjetite. Tada lekari, nadam se, to sam čitala, mogu da vide, znači, u odnosu na EKG koji ide i prate vaše disanje. Meni se delimično desilo to, a kako je meni to krenulo? Znači, ja sam utonula, znači, kako mi je stavljena ta maska, sljedeći trenutak, ja ne mogu da kažem da sam ja nešto videla. Ja najviše se sećam da sam ja čula, ali ono što sam videla, ja verujem da je to bilo više nekako kroz moju imaginaciju. Ja znam da postoji medicinsko objašnjenje za ovo. Kad sam rekla doktoru, on je meni rekao to su moguće halucinacije, tako dalje. Međutim, ili snovi. Moja operacija je trajala 2,5 sata, znači nije ono 15 minuta, znači anestezija je bila malo dugotrajnija. Anestezolog mi je rekao da ja neću osjetiti nikakav tubus, međutim, taj osjećaj davljenja prilikom guranja ja vama ne mogu da opišem. Ja sam mislila da ja umirem. U jednom trenutku sam pomislila da ostajem bez vazduha, jer je to bila jedna vrsta tog, da kažem, budnosti, ali da oni ne znaju da sam ja budna, osim što su rekli da sam u jednom trenutku pomerala ruke pa su mi dodali malo anestezije. To je bilo verovatno to. Da li je anestezija bila nedovoljno jaka, ja zaista ne znam.
Uglavnom, znači, taj tubus koji ja ne mogu sad više da kažem da li je bilo kad su ga vadili ili kad su ga stavljali, ja ne bi trebalo uopšte da osjećam, jer je to osjećaj davljenja koje vam guraju, znači da biste vi, da bi vam omogućio disanje. Znači, prvi trenutak kad sam ja ušla, da kažem, u tu anesteziju, da sam toga, ja sam bila toga svesna. Znači, ja sam znala da sam ja na operacijskom stolu. E sad, oko mene sam znala, znači po glasovima, da su hirurzi, da je hirurg tu, lekari i tako dalje, anesteziolog. I onda je postojala jedna druga ravan, znači jedan drugi sloj, recimo kao da je sprat iznad, i to sam ja mogla, čini mi se, ne znam kako sam ja to videla, ja sam najviše čula da tu postoje ljudi koji su skoro pa su obučeni u neke svoje tako mantile, koji sve vreme pričaju na engleskom, američkom engleskom, i koji su tu, i ja znam dok ležim da oni zapravo vrše operaciju, da oni nadgledaju sve ove lekare i da oni vuku konce ko će šta da uradi i šta će da bude. Ja to kad sam čula, znači da oni razgovaraju, najžalije mi je što sam znala sve što su pričali u toku buđenja i prvih tih, ne znam, sat vremena. Ali ja sam bila toliko opijena i umorna posle i krenuli su bolovi da naotičem, bila sam kao chipmunk. Mislim da ja jednostavno nisam to zapisala i rekla sam zapiši i ne zapisah i ne mogu da se setim tačno šta su sve govorili. Uglavnom, ja sam tada, kad sam čula da oni bukvalno brinu o svemu, rekla, znači u toku anestezije, toga se sećam, rekla sam sebi, Nataša, ne smeš ovo da zaboraviš, ovo ti je dato da preneseš kad se probudiš. Ja vam se kunem, mislim, to sam ja doživjela. Da li to neko može da protumači kako god, verovatno da ima neko objašnjenje, za mene ima neko posebno značenje i meni je to u mnogome olakšalo neki osjećaj i straha i tako dalje. Znači, oni su, znači, govorili da oni to sve, znači, organizuju, da oni vode o tome računa, i ja sam rekla, ne smiješ to da zaboraviš, i u toku anestezije sam se zahvalila Bogu, rekla sam, hvala ti Bože što si mi dozvolio da vidim ovo, da doživim ovo, da znam da nisam sama. Znači, ja sam prvi put u životu, dobro, imala sam iskustva, pričala sam već, i mnogima i nisam pričala, znam da mi nismo sami, da mi imamo svoje čuvare, anđela, da je uvek pored nas neko, ali tako da doživim, znači, bukvalno da čujem da oni pričaju o meni i sve to na američkom, engleskom, mislim, to nisam doživjela. I ono što ne znam, znam da sam osjećala, pošto je na meni bio, verovatno su bili aparati, i znam da mi je na ruci bio merač pritiska. Ja sam sve vreme osjećala kako meni se meri pritisak, ali kako da vam objasnim, taj period kad sam ja bila u toj fazi neke budnosti, da ja ipak čujem i srpski, da čujem da se smeje moj ortodont. Znači, operacija je trebala 2,5 sata, a ja sam, meni je to delovalo, i ja to znam, kako sam ja to videla, kao ubrzani film. Znači, moje vreme je od 2 sata proteklo u tom periodu kad sam ja bila budna, kad sam trenutak osetila bol u tom jednom zubu, kad je on to meni, znači, lomio, ne znam, pojim, ili dirao kost. Sreća, pa ja nisam to osjećala svo vreme, ili je prosto taj lek delovao tako da to sve bude kratko, ali sam osjećala, znači, merenje pritiska malo nekonstantno, znači ja sam bila u polu nekom budnom stanju. Takođe je krenulo kad sam ja pomislila da ja ne mogu da izdržim, znači, od tog tubusa, i kad sam bila svesna da ja ne mogu da izdržim, da ostajem bez vazduha, da ću umreti, kad su mi verovatno taj tubus stavljali ili vadili, ja ne znam što se dešavalo. Ja sam se prepustila, sećam da sam, znači ja se toga sećam, mislim, ja ne govorim šta je to u mom mozgu bilo, ali to ja tako pamtim. Sećam se da sam rekla, pomislila u sebi, gotovo je, znači ne mogu više da dišem, jer ono to kao da prestate da dišate, katastrofalno osjećaj, a ništa, znači kao spavate. Ja sam samo pomislila, ako treba da umrem, umriću. I onda kreće, američkom, najameričkom, engleskom, it's not over until it's over, it's not over until it's over, it's not over until it's over. I onda ubrzano, kao da vam ono, ko halucinacija. Znači, nije gotovo, međutim, ja i dalje ne znam što se sa mnom dešavalo. Možda sam ja tada u tom trenutku bacakala te ruke što su oni pričali,
taj glas mi je govorio da još nije gotovo, da još nije gotovo, još nije gotovo, da još nije gotovo. Ja sam to shvatila da nije gotovo, da ja treba, da ne treba da odem, jer sam mi rekla, ok, umreću. Nije bitno ako prestanem da dišem, neka umrem. Pošto ja nisam se probudila, jer sam neposredno posle toga čula da je kao ajde, ajde, Nataša, ajde, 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 na srpskom, oni su meni, znači ti glasovi, za koje ja verujem da su moji anđeli i moji vodiči, neprekidno ponavljali Nestor, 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 to je ime moga sina. Nestor, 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 sve glasnije, sve glasnije, sve glasnije, sve glasnije, sve glasnije, dok ja nisam, u stvari, se probudila. I oni su meni rekli, jao, jel hoćeš da povraćaš? Ne, neću da povraćam, nego sam ja vjerojatno imala taj neki ovaj pokret, jer sam ja osjećala taj tubus kako one meni sve to vade i to da to ne bi trebalo da se osjeća pod anestezijom. Potpuno vam je sve umrtvljeno i vi spavate. Ja samo znam kad sam otvorila oči da sam ja, da nisam prvo znala da li sam živa ili nisam, jer sve vreme se tu kao vodila neka borba i oni su meni govorili sve je okej i nije, a ja sam se negde kao mirila i da odlazim kao i tako dalje. I nisam znala kad sam se probudila da li sam ja živa ili nisam. I znam kad me on ovaj, hodnicima gura u tom krevetu, da, mi, da sam ja jedva govorila, a sam bila u tim sa svih strana, sve u koncima. Ja kažem, jesam ja živa ili sam umrla? I ovaj, oni kao, čutite, čutite, kao ima drugih pacijenata tu. Ja kažem, videla sam moje anđele na engleskom, su pričali. I tek dođe onda moj dragi tata koji je bio sa mnom, pošto mislim, ja sam bila u Srbiji, suprug mi je bio ovde, koji je čekao za me, uz mene, mislim, tamo u toj bolnici, koji, mislim, moji roditelji su mu uvijek bili podrška stvarnog i nekad čak i preterano kao da sam mala beba. I beskreno im hvala na tome, mislim, verovatno, nadam se da oni to znaju koliko to meni znači, da ne moram da pričam u videu ovako javno, ali dobro. Znači, on je bio tu kad sam ga videla, rekao, zato živa sam, znači kad tebe vidim, znači, ba da nisi ti umro. I ja dođem u sobu i krenem, jedva govorim, i od anestezije, od tih svih gaza, i kažem, ljudi, videla sam anđele, na engleskom su pričali, anđeli su mi pričali, anđeli su me spasili, anđeli su me spasili, anđeli su me spasili. Jednostavno, to moje iskustvo, šta god je to bilo, neka to i ima medicinsko neko objašnjenje, možda to je bila halucinacija, ako je bio san, bio je lucidan san, jer sam ja znala da sam ja pod anestezijom. Znači, nije onda sam ja sanjala, sad idem, ne znam, u Australiju, ili idem, ne znam, na more, ili sanjam neke tako, nego ja sam sanjala da sam ja na operaciji, to što se, znači, ako je san, bio je lucidan, znači, bio je vrlo, ono, specifičan. Ako nije bio san, ako je bila halucinacija, mislim, odlično mi je bila halucinacija, što nisam imala neku halucinaciju nekog drugog tipa, što sam imala halucinaciju baš da mi neko priča, da me vraća u život, da mi kaže, vrati se, ne, znači, nije gotovo dok nije gotovo, znači, nije se završilo dok se nije završilo, kao ne znam kako bukvalno da prevedem. Ali taj osjećaj da sam ja ponela iz sećanja tog pod anestezijom i da se sećam tada šta je bilo, da su moje prve reči bile te, da sam ih ja čula, da imam anđele koji su bili tu iznad, da sam sve to opisivala i tata se moj smeška, on kaže, dobro, ćeri, dobro, misli, ja tako lupetam. I možda će neki od vas pomisliti da je to sad ili glupost, ili halucinacija, ili dejstvo lekova, ne znam šta. Ja, šta god da je, ja osjećam u svom srcu da je to neki znak, jer to nije bilo slučajno, što god da je. Ali ja negde verujem da to ima logike, jer smo svi mi, imamo svoje čuvare i svi smo mi negde zaštićeni i nekome se da da vide, nekom je potrebno izmenjeno stanje svesti, da neke stvari čuje. Uglavnom, oni su meni, ja verujem, pomogli i to, kažem, sećanje koje sam ponela, gde sam zahvalila se Gospodu pod anestezijom, hvala ti na ovom doživljaju što sad znam da mi više neće biti strah. Moram da kažem da ja dalje imam, mislim, strahove, jel? Ali oslobađam se po mnogim pitanjima, jer sam imala i neke fobije i tako dalje, znači to postepeno ide, čini mi se da kad god je nešto tako, ja se setim te svoje anestezije, setim se da su oni tu. Najveće, nije meni ništa to sa dilema, najveća mi je dilema zašto ja njih nisam čula na mom maternjem jeziku, jer to je najbliže mom duhu, mom srcu, jer sam se rodila, znači, ovaj, na Balkanu. Zašto su se oni, možda to što ja živim, što ću se vratiti, što, u stvari smo svi jedno, ne znam kako da objasnim. Želela sam to da podelim
Ne znam da će to imati ikakav uticaj da bi bilo kako značenje vama, ali meni je to bilo, ja sam zahvalna stvarno Bogu što sam to preživela, mnogo sam strahovala i zahvalna sam naravno što sam doživela, što imam takvo sećanje. Znači, šta god da je opet ponavljam, to sećanje će mi zauvek ostati kao jedna velika, ajde ne kažem opomena, to zvuče onako, ali kao jedan podsjetnik da imamo iznad nas, pored nas, oko nas, uvek, znači bića koja nam pomažu, potrebno je uvek moliti se, njima obratiti im se, zamoliti ih, da nam budu podrška, oslonac, bilo da je u pitanju svetac, Bog, anđeo, pa makar i neki predak za koga vi smatrate da je vaš čuvar kao što imam svog dedu. Ako se neko plaši anestezije, ja ga potpuno razumem, prosto mislim da čovjek treba se prepusti, da je to neka sudbina. Ako prosto morate da idete na operaciju, ne možete protiv toga, šta vam vredi strah? Ali sve ja to znam i opet imam strah. I sutra, ne daj Bože, kad bih morala ponovo da idem pod anesteziju, opet bi imala frku, ali s obzirom da je posljednji put ovo iskustvo i nije slučajno što se desilo u Srbiji, jer opet je to neka vrsta preobražaja bila i taj moj odlazak, da nisam bila bolesna, ja ne bih provela tih godinu dana sa svojim roditeljima, jer ja živim u Americi. Znači, sve ima svoje dobre i loše strane. Eto, za mene je to bilo veliko iskustvo, možda ćete se neki smejati od vas. Želim sve da vas podržim, želim svima da se zahvalim, svi koji ste ikada gledali video, i to sam već rekla, i koji komentarišete. Ako nisam odgovorila, zaista nije namerno. Trudim se koliko god mogu svima da odgovorim, divni su vam komentari. Pozdravljam sve koji su se javili, pozdravljam posebno devojku koja mi se javila preko Instagrama pre nekoliko dana, ona će se prepoznati, koja me zamolila za savjet. Veliki zagrljaj tebi i imate toliko štosne komentare. Inspektor, ja zaboravila sam na YouTube-u, možete pogledati ispod ovog videa posljednjeg, o tome kako kukam zbog vrućine, koji je napisao toliko simpatičan video, napisao je toliko simpatičan komentar, duhovit, ja sam preplakala od smeha. Crni humor, kao ono Bosanac u Kanadi, tako on priča o Čikagu, da me uteši što ja kukam ovdje na vrućini. Znači, to je show. Postavit ću taj komentar možda na Facebook, jer je genijalan. Stvarno, čovjek me do suza nasmeo i veliki pozdrav za vas, za tebe, ajde da pređemo na ti, ne znam koliko čovjek ima godina. Eto, sve vas još jednom pozdravljam, javite se ako imate neka pitanja, ako imate neke sugestije za neka videa koja biste volili da možda eventualno tako malo pročaskamo. Pa eto, do skorog viđanja, ja vas sve pozdravljam i budite veseli. Imate uvek zaštitu pored vas, iza vas, iznad vas, samo verujte. Ćao!